U realizaciju projekta dišimo punim plućima, kroz brojne aktivnosti uključene su i velike kompanije iz Pirota, a sve u cilju čistijeg grada i smanjenja štetnog uticaja izduvnih gasova na životnu sredinu. Budući da su najveći zagađivači automobili, znači, i da je jedan od najvećih, da kažem, giganata Tigar Tires, mi smo njih zamolili prilikom konkurisanja da tu akciju kada budemo sprovodili, znači dan bez automobila ili dan čistog vazduha, kako god da ga nazovemo, odnosno nedelja, mi smo planirali da to bude jedna nedelja bez automobila, koliko će to biti izvodljivo ne znamo, ali se nastojaćemo, znači da animiramo najprije njihove radnike, jer njih ima 3600, neka polovina njih svaki dan ide automobilom na posao, onda znate koliko je onda koncentracija nekih izduvnih gasova. Projekat traje 6 meseci, a vredan je oko 400.000 dinara. U realizaciju projekta biće uključeni zaposleni iz kompanije Tigar Tires i zaposleni iz Tigra AD. Podrazumeva medijsku kampanju, pripremu flajera, pripremu jednog spota koji će biti emitovan na vašoj televiziji, onda okrugli sto koji je završna, a sama taj dan bez automobila, da kažem dan čistog vazduha, dišimo punim plućima, to će biti jedne nedelje u oktobru. Taj dan će biti centralne aktivnosti ispred njihove kompanije dole. Oni će podeliti flajere svojim radnicima, oni će plakati staviti tamo na panoima, vidim kod njih u krugu fabrike, spot koji budemo pripremili, oni će emitovati kod njih na internet televiziji, to su nam obećali, podelit ćemo neke flajere i mi ispred kompanije radnicima tog dana ili tih dana, sasvim svejedno, uključit ćemo i Tigar AD. Pored ovog, Udruženje žena LAV realizuje projekat Mesto pod suncem koji finansira Fond za otvoreno društvo iz Beograda. U toku je i realizacija projekta Misli svojom glavom koji obrađuje temu medijske pismenosti kod srednjoškolaca, a finansira ga grad Pirot.